Majke generalno nikom ovdje, samo ću se potruditi, meni to ništa ne znači, meni kada psuju, ali to nije opravdanje da ja nekom psujem Kevu. Ja sam Zoranu mnogo zavoleo ovdje, kao ortakinju, kao sestru. I onda me najviše povredi neka njena stvar kada ona uradi, inače ne bi, mi nervira me, ne može da mi iznervira niko ko mi ne je bitan, iznervira me samo neko ko mi je bitan, a Zorana mi je ovdje bila bitna. Iznerviralo me to što sam bio za nju uvek kad je bila sama ovde, kada su svi hejtovali, a sad kad ima kao to nek šatro drugare, daje se za pravo svašta. Ali zaboravim da ona klinka i da sam ja mentol, što uopšte ulazim s njom u tu diskusiju. Iznervirala me jer mi upala u WC, rekao sam joj da ne može da mi upadne u WC, uletela mi u WC, a bio sam go. Zato sam joj opsuo Kevo i tako je počelo sve. Zato bi se izvinuo njene Kevi, još jedno, njene Šveci, Burazeru i drugoj Šveci. Nisam mislio tako, ja nju stvarno volim, šta god da kažem, znači iznervirala me danas puno i ja sam nervozan onog dana dosta zbog nekih spoljnih stvari, zbog nekih stvari koje sam saznao da su izašle po novinama i tako dalje, vezane za moju porodicu. Tako da, eto, izvinuo bi se još jednom, još jednom, još jednom. Stvarno ne mislim tako, izvinuo bi se svim svojim pratiocima, kako već fanovima, što sam prso, što sam nervozan, što se napušavam sa ženama, nije mi žao što se napušavam sa Jelenom, zato što ste svi gledali šta mi je pričala i tako to, uopšte mi nije, nije žao, zašto je kontradiktorne laže, a za Zoranom mi je stvarno žao što sam mi danas bacio onaj kofer sa šminkom, baš mi iznervirala jer me povredilo to što je rekla da hoće da razdvoji krevet. A kad je Mina tela da razdvoji krevet, ona me uslovljavala da ne razdvajam i sad kao ona će razdvoji. I tako te sitnice mene iznerviraju najviše. I ovdje smo 6 mjeseci, ja sam prso i nisam trebao da ostavim ovdje duže od 6 mjeseci, međutim su se neke stvari promijenile, nisu ni meni baš najjasnije. Čekam neki razgovor s produkcijom već neko vreme. Zato bi zamolio produkciju da mi odradi to 10 minuta. Znači, znam da svi traže neke razgovore, ali ja stvarno već 2 mjeseca cijem za to.